Ali mislim, to da si me prevarila s onim trokrilim, to mi stvarno ne ide u glavu. Znači, to tebe muči. Mislim, prvo taj prebildani, brate mili, ne može kroz vrata proći. Onda taj drugi štrkljavi nikako, di su tebi oči bile? Hoćeš da ti kažem di? Di? Evo, tu. Tu su mi bile oči. Mogu ti reći da svaki od njih ima bolji materijal od tebe. Lažeš. Ne lažem, a lažeš. Taj mali štrkljavi i čupavi, kako već kažeš, da njega zovu metar. I to zato što dobro... Fuj, dobro, odvratno. Znači, svi su oni bili bolji od mene, jel? Hoćeš da ti ponovim? Ne, nego hoću da mi kažeš istinu. Ajmo, van se godim. Ostavio bih čer na miru. Ajde, idemo. Pričam sa suprugom. Pričat ćeš ti. Znaš čim ćeš pričati? Sa zidovima čelije kad ja policiju pozovem. Čim je policija? Znaš li ko sam ja? Ja znam ko si od početka i šta si. I gle, ne bojim te se. Doviđenja. Hvala Bog. Nismo mi još završili. Van! Miš, ljubavi. Miš, koji smo muškarci? Moj je život naš.